Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Nemam ništa ispred sebe, imam jedan predivan kolač koji se nalazi u frižideru, koji se trenutno hladi. Sigurna sam, mislim da znate ovaj kolač kako se priprema, ali eto ovog puta da pogledate kako je Aurora pripremila. Zato ostanite sa mnom u nastavku videa i pogledajte. Umutit ću prvo 5 jaja sa dodatkom šećera i stavljat ću odmah cijela jaja. Znači ovog puta ne odvajamo belanca od žumanca. Umutit ću mikserom uz dodatak 250 grama šećera. Sad kad sam to dobro umutila, stavit ću u jednu šerpicu u koju ću da kuvam ovo sve na pari. Tako mi je puno lakše. U jednu veću šerpu stavila sam vodu da provri, a u manju šerpu stavimo ovaj fil. I sad mutimo sigurno mešamo, to jest nekih 20 minuta, dok se lepo termički ne obrade jaja. Evo 20 minuta kuvanja, sad možete da vidite i ovu gustinu. Ovdje dodajem 250 grama čokolade i mešam da se lepo otopi. Ovdje dodajem i 250 grama putera, može za zamjenu kao da se stavi i margarin. I mutit ću još 5 minuta samo da se sve lepo otopi. Evo kako fil treba da nam izgleda. Sad je potrebno da sklonimo sa šporeta, da se ovaj fil prohladi, ne da bude skroz hladan, ali da bude mlak. On će tako i da se zgusne kako se bude hladio. Kako se fil bude hladio, tako će i da se zgusne, tako da ima sasvim dovoljno fila za jednu oblandu. Pripremila sam 4 činije i sad ja volim da to lepo podelim na 4 jednaka dela. Puno je bolje ako podelite fil na 4 jednaka dela, tako ćemo da imamo ravnomerno za svaki list oblande i tako će i brže da nam se malo ohladi. Treba nam jedno pakovanje oblandi, ovo je manja od 210 grama, da znate, i sad možemo da filujemo. Kockice obavezno idu na gore. Fila ima taman dovoljno za ovu dimenziju oblande, tako da moramo da popunimo svaku kockicu kako bi ova oblanda posle bila lepa kad se bude sekla. Evo vidite da sam popunila sve ove kockice. Taman ima fila i previše, bit će stvarno bogata i fina. Stavljam drugi list i uvek idu kockice na gore. Blago pritisnemo. Puno vam je bolje da podelite fil ovako kao ja. I onda nema da brinete da li ćete da imate negde više, negde manje. I gledajte da fil bude mlak, znači ne sme da bude vruć kako bi oblanda bila krckava, a ne da vam bude žilava i mekana. Znači samo gledajte da fil bude mlak. I stavljam 5. list, to je poslednji. I sad obavezno nešto teško ili neku knjigu, neku dasku. Sat, dva da se ona prvo stegne lepo. A onda ćemo da stavljamo glazuru. Evo, oblanda se stegla, stojala je u frižideru preko noći. Sad pravim glazuru. Ovdje imam 120 ml slatke pavlake. Stavit ću na šporet da se to lepo zagreje. I stavit ću jednu kockicu putera 30 grama. Dodat ću ovdje 2 kašike šećera i jednu malu kašičicu kafenu ulja. Sad to ide na šporet, a onda ću da dodam 120 grama čokolade u vruću pavlaku.
promešamo i ostavimo tako da se čokolada otopi, pa ćemo onda da prelijemo preko oblande. Stavljam seckane orahe i čekat ću par minuta samo da se glazura stegne, a onda možemo da sečemo. Jedan predivan kolač, jako kvalitetan. Evo sad možete da vidite i kako izgleda presek. Jako je čvrsta, krckava, jako kvalitetna, predivna jedna oblanda. Samo uzmite oštar nož i lepo isecite. Kao što možete da vidite, ovo je jedna predivna oblanda, puna čokolade, stvarno je ukusna. Ja sam koristila u tamnu čokoladu sa dosta kakaa, tako da je stvarno kvalitetna, brza priprema. Ja verujem da ovaj kolač svako voli i da je uvek poželjan na svakom slavlju i na svakom tanjiru. Jako je dekorativna, ukrasna i jako lepa. Biće mi drago ukoliko budete probali ovaj recept, obavezno mi pišite ukoliko budete probali. Sve vas puno pozdravlja vaša Aurora, to bi bilo za danas, pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.